Dobar dan i dobrodošli na našu malu kuhinju. Danas spremamo sarmu pa da vidimo šta će nam za to biti potrebno. Biće nam potreban kiseli kupus, zatim lovorov list, oko kilogram mlevenog mesa, 3 šargarepe, 4 pečenova belog luka, 4 glavice crnog luka, malo sitno seckane slaninice, malo suvih nadimljenih kostiju, začin, vegeta, crvena paprika, biber, so, i naravno pirinač. Pa hajde da počnemo. Najpre ćemo iseckati šargarepu i luk, crni luk i beli luk, pa idemo dalje. U dublju posudu ili tiganj stavite 2 kašike masti i pustite da se istopi. Zatim dodajte crni luk, malo ga posolite i dinstajte jedno vreme dok fino ne porumeni. Kada je luk porumeneo, dodajte šargarepu, slaninu i beli luk i nastavite da pržite. Sada, kada je cela kuća zamirisala na luk, dodajte i meso i nastavite da pržite. Ukoliko vidite da je meso suvo, dodajte još jednu kašiku masti, a usput dodavajte i pomalo vode. Dok se meso dinsta, očistite kupus i odstranite ove zadebljale delove. Ukoliko imate šunku, sitno je iseckajte, ali pazite da vas muž ne vidi, jer vam on sigurno neće dati da stavljate šunku u sarmu. Sitno je iseckajte i u ovom momentu dodajte meso. Promešajte pa dodajte i začine. Dinstajte još neko vreme da se ukusi sjedine. Dodajte pirinač, promešajte pa isključite. Tačne mere bit će date u opisu videa. Kada ste sve lepo pomešali, uzmite kupus i počnite da zavijate sarmu. Ukoliko su vam listovi mali, možete spajati po 2. A možete i ovako. Kada ste svu sarmu zavili, uzmite jednu veliku posudu Nakon 2 sata pečenja, otklopite pekač. Ukoliko je potrebno, možete naliti još malo vode, vratite ga nazad u rernu i zapecite sarmu još nekih pola sata.
Sarma je gotova i sada ćemo je poslužiti. Nadamo se da vam se ovaj video svideo. Ukoliko vam se dopalo, obavezno ga lajkujte. Pišite nam šta biste još želeli da vam snimamo. Pa do narednog snimanja, ćao i prijatno!